predstavnik Novog Pazara, delo se takođe borio juče. Radio meč protiv Bojana Zečevića. Pobedio 5-0, dobro za odluku. A evo i još jednog predstavnika Loznice, Dušan Prica. A oni su već boksovali nekoliko puta, tako da se dobro poznaju. Odnosno, odlično se poznaju. Tako da očekujemo odličan meč. Toskić, učesnik svetskog prvenstva u Beogradu. Od tada je mnogo napredovao. Vidi se kroz ovu regionalnu ligu. Da, da. Počinje prva runda. Toskić u belo-plavoj opremi, kako izgleda dres Novog Pazara. Dres Loznice ste videli malo pre, evo ga, isti zeleni. U tome je nastupao Jaca Risimić, predsednik bokserskog kluba Loznica, bivši i sadašnji, ne znam, sadašnji, ali bivši da. Opet Toskić spušta malo bradu, odnosno diže bradu. Izoštrije snagu i brzinu udarca. Sada desni, tako je. Prvo krenuo levim, pa pogodio onda desni. Odmah desni povezao preko ruke. Prica drži dosta nisko prednju ruku. I prilika za taj desni kroše od strane Toskića. Odnosno, otvorena meta. Da, iće Toskić da ga kazni sigurno, ali obazri. Rekao mu je, znaju se. Da, da, znaju se. Znaju se odavno. Da sam očekivao rezervisani ulazak i od jednog i drugog, ali nema. Ne, pa opušteni su, oni se poznaju, oni se tako dobro poznaju da nema potrebe, mislim, u pola noći da ih probudiš, oni će ovako boksovati. Tako je, nema potrebe za ispitivanje. Ne, ne. Oni sve mane i vrline znaju i gotovo identično. Sada Toski žestok, snažni, ovaj desni kroše. Namješta se već jednih par puta na taj desni. Jednom razorno pogodio stvarno. Nešto oprezniji Prica. Ali odlično povezao Toskić. Prvo krenuo tim desnim aprekatom, sačekao da padne ta ruka i dobar levi kroše. Da. Opomena ide, ide malo široko Toskić, jeste. Da, ide, ide, ide široko, ali ide, pogađa čisto malo otvorenija šaka, odnosno pesnica. Nešto se dogovara i u ovom momentu tu između. Ali drže sredinu borilišta, da, generalno. Da, tako je, tako je. Sada moram da pratim preko monitora za moment. I odlična kombinacija jednog i drugog takmičara. Sada prednji aperkat Toskića pa desni kroše. Čeka da, da, čeka da krene Prica i desne preko. Opet ide desno, da. I dobre skivaže Toskića. Mada i Prica sada bio dobro u defanzivi, definitivno. Mislim da ovi napadi, upravo si mu uzeo reč iz ruke, ali sad ovaj iz ruke, iz usta. Napad Toskića nisu prikladni u ovoj situaciji. Nema napada s koracima. Da. Nije to rukomet. Nije, tako je. I za to što Prica je bio... Često pričamo o tome. Da, u situaciji je bio Prica u izvlačenju da zada dva udarca, ništa više. I ti napadi moraju biti obazrevi i dobro smišljeni, odnosno dobro uvežbani. Sve što je smišljeno mora se pripremiti pre toga na treningu, znači dobro uvežbano svake kombinacije i načina boksovanja. U ringu samo se plasira ono što se uvežbalo u sali. Gotova prva runda, dinamična prva runda, rekli smo kad kažemo malo pre, da ih provodite u pola noći, boksovat će isto ovako, ali jeste tako, znaju se i nema šta. Visoki intenzitet borbe. Toskić nešto preciznije ovo desno. Da, da. Kod njih je to uvek na tom visokom nivou što se tiče fizikusa. Evo, gledamo sada. Konstantno čeka, vidimo Toskić. Tu desnu. Ovde dobro brani taj levi kroše.
vidimo samo šta je problem. Malo vode na opremi, odnosno price. Na licu. Krenu tako je prič. Pravilo, moraju da uđu. Da. Donekle su im i čisti, ali kroz par sekundi to se sve vraća na start. A svakako ostaju čisti, a možda malo više oznojni. To definitivno. Pošto ovo je čist sport. Dobra kombinacija Toskića. Odlično. I lepo, a sada desni u pleksu, sjajno, sjajno. Snažan, desni kroše preko, znači menja kombinacija pleksus pa glava. Treba pregledati sve njihove mečeve i čini mi se da svaki liči jedan na drugi ko jaje jajetu. I naročito treća runda opuštenosti sa jedne i sa druge strane. Prica kreće u napad, Toskić opušteni, zna i da zada neke udarce. Ne znam da će to ponoviti, ali Toskić dobro krenuo. Nešto, sopstvene udarce je sada skratio Prica, previše je bio blizu. Evo ga taj široki aper kad Toskića. Sada i on diktira tempo, odnosno nameće tempo. Dobar prednji direkt Price. Još jedan prednji direkt. Kao da Toskić izaziva taj prednji direkt da bi zadao desni kroše preko ruke. I zadao je, međutim primio još jedan prednji direkt od Price. Snažan prednji polukroše Price. Mada svaki udarac uzvrate jedan i drugi. Poleteli sada jedan i drugi za svojim udarcima. Da, savjetuju iz ugla Loznice direktima, što su u pravu. Prica ima duže ruke. Da ne ide na kroše, Toskić i sada snažan, desni pa levi kroše, pa levi aperkat i sada se rasplamsao Toskić i izbacio gumu Prici. Zaustavit će se to na kratko, tamo nove rat. Da. I mali odmor. I bolje po Pricu. Da. Pogodio odlično par puta Toskić. Snažno. Inače, on dosta ojačao zadnje vreme. Udarci su mu dosta snažni. Odsečni, vidi se tačno. I evo još jedan desni. Iz kontre. Odnosno mali otklon u stranu, pa odmah preko desni, presecanje tako zvano. Imamo i razne termine u boksu. Presretanje. I sada dva dobro povezana udarca Toskića, levi desni direkt. Opet mu je glava dosta visoko, dobro se je blokirao od ovog i sada desne kroše Toskića, krenuo je levim krošeom Prica, preduhitrio Toskić i pogodio desni kroz ruke. I kraj bol. Kraj druge runde. Odnosno kraj druge runde. Kraj druge runde, imamo još jednu rundu. Ne, video sam poljubac, pa sam mislio da je to to. Nema, ima još 3 minuta. Da. I dobro je, rasplansalo se tamo, onako idemo ka sve ključa, sve ka boljem i boljem. Mislim, da se sada malo izvadim, što znači poljubac, poremeti sve. Da. Ja sam mislio da je kraj, ako poljubiš nekoga, to je to, za kraj. Nema, ali znamo mi, znaju se toliko. Da. Preslikano sve. Da kažem, ovaj meč je bukvalno rutina iz jednog i za drugog. Samo vidit ćemo kome će pobjeda. Toskić precizniji. Ali svakako dobro boksuje. Jeste. Jedan i drugi. Jedan i drugi, stvarno, odlično. Čak, mislim, Prica najbolje boksuje do sada što ga gledam protiv Toskića. Najrazumnije, najracionalnije. Ne ide u one klasične obračune gde je Toskić jači fizički, snažniji. I početak treće runde. Krenuo direkt ima Prica, upravo ono što treba da radi. Upravo ono što treba da radi, tako da priprema napade. Ali Toskić ga zaustavlja prednjim direktom. Ovo je borba sa puno tempa, sa puno brzi promjena. I zahteva... Malo je zakasnio da se povrati Prica, izletela mu je guma, u povlačenju ga je pogodio Toskić, izbacio gumu iz usta.
mislim, mala konverzacija sa našim kamermanom. Evo vidimo kako je to izgledalo. Drugi put u ovom meču, ali nastavljaju dalje. Sada Prica pogleda, lepo, prednji aperka, desni kroše. Da, evo ga, taj desni kroše, sada sa zakašnjenjem. I sada snažan desni kroše Toskića, pa prednji aperka. Razvila se borba, samo da se ne sudare glavama, da opomena Marije. Da ne dođe eventualno do sudara. I dalje saveti za Pricu da krene direktima. Nekako ne ubacuje taj zadnji desni direkt. Više koristi kroše, polukroše, ne znam kako da kažem. Pa to treba da se, tako je, to treba da se uvežba. Da. I on svakako baca samo te kroše. I to iako i taj direkt mu liči na kroše. Da, da, upravo to. Upravo to. A, dobro sam ga definisio. Znači, direkt, on krene direkt, ono što mu kaže trener, ali na kraju se završi kao kroše. Završi kroše, a mi je to taj polukroše. To je to. Ajde da ga ne polutamo, ali mora baš to. Pogodio je taj levi, mogo je da nadogradi desni. Stave Prica, ali dobro. Evo sada dobar levi kroše. Sada je dosta otvoren sa ove leve strane Prica. Ušli smo u poslednji minut. I nakon ove borbe, da kažemo gledalcima, idemo, imat ćemo kratku pauzu, 15 minuta muzičkog programa, pa ćemo se opet slikom vratiti u borbi. Odličan levi kroše Price. Dešava se Toskić u zadnji minut ovaj da se malo pa otvori. Sada previsok otišao taj levi kroše, ne tamo gde je planirao Prica. Ali evo, Toskić mu pokazuje kako ide levi pa desni direkt. Da, da. Pa ako on ne udari kako valja, onda će Toskić. Samo koliko da znaju, pa da ovaj drugari su. Zadnje 10 sekundi. I ovog meča i sad odlična kombinacija Toskića. Sada i on primio prednji direkt. Previše otvoren je on, previše otvoren Prica i kraj meča. Čekamo sudijsku odluku. 2 sekunde pre kraja smo čuli udarac gonga. Pre našeg ovde na monitoru. Da neko ne pomisli da krade bilo ko šta šta. Sudijska je poslednja. U ovom meču, dobro smo odlog do sudija, pobedio takmičar iz crvenog ugla, Dželan Toskić. Dželan Toskić. Dželan Toskić dolazi do pobede, pa bio je stvarno precizniji, nema šta. I snažniji. Jeste, jeste. Prica, eto, opet vraćamo se na te direkte, možda bi mogo više time da radi, ali dobro. E, sve će se to popraviti. Naravno, ima vremena. Nego ti si najavio neku muzičku grupu. Da, ali mislim da će to biti nakon šeste borbe. Da, šeste, tako ima još jedna. Programa, jer ja sam prvo gledao po programu, ali dve borbe već nismo pratili. Znači imamo još, idemo mi dalje, ostajemo. Da. Ostajemo ipak što se boksa tiče. Tako je. Idemo kategoriju iznad, kategorija do 71 kilograma. Kategorija do 71 kilograma. Sudija u ringu, Amer Efendić, Bosna i Hercegovina. Sudija u ringu iz Bosne i Hercegovine, Amer Efendić. Zdravo, Ognjen Stupić.